Orliću. Poštovani izaslaniče predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, ministre kulture Nikola Selakoviću, dame i gospodo, dragi prijatelji, okupili smo se da se oprostimo od jednog od najvećih umetnika našeg vremena, Borisava Bore Đorđevića. Njegova muzička ostavština, njegovi stihovi i njegov duh uvek će biti sa nama, iako nas je napustio. Sada je prilika da se setimo njegovog života, njegovog rada i njegovog neizbrisivog uticaja na sve nas. Molimo vas da svi zajedno odamo počast Borisavu Bori Đorđeviću minutom ćutanja.